koji taj Vice. Ajde Vice, idem u napad. Mnogo si ozbiljan, brate, to je problem. Vice, možeš malo se opustiš. Da, brate. Evo, opustio sam se. Osjećam. Znači, ko je taj? Shenanigans. Evo, Vice, malo te ja oživim. Da si ima... Ima njih bus. Dojica manje bus. Jel filuješ nešto? Ne, ne, mi smo imali priču... Opet Jay-Z! Mi sve brzo svršimo, u roku od 5 minuta gotovo. 5 minuta svaka čast! I to je puno nekad. Bolje, da znaš. 5 minuta misliš. Koji car. Biće se red, biće se red. Nesti, ostaće bez kiselnika. Ja mislim se ona drugira, nesti. Ostaće bez kiselnika, da se ne sve sve. Kunda kurvo. Šale glupe. Ajde, tako kurce.